ona i dalje 20. gazi. Dobro je, sasvim greje noge, krenu, svi se okrenu, pa ti više muka od toliko svećana da mi kažem. A pa ne, pa sada je nešto novo, sad sve pred sobom gazi. Sad sve, znači? Da. Pa ti muka više od toliko svećana? Nije mi muka, to je figurativno rečeno, ko razume shvatit će. I ja volim tako malo intrigantne čak i pesme da imam, da ne bude sve onako direktno, kako, baš onako kako sam ja to rekla, nego malo da se razmisli o tome o čemu pričam. Dobro, ti si intrigantna, ali sve sa nekom dozom, ja bih rekao, normale. Jeste, sa dozom normale. Pa nekako samo po sebi, ne radim ja ništa specijalno što bi bilo intrigantno, ali možda ti neki moji odgovori koji kažu nešto, a u stvari ne kažu ništa, možda je to samo po sebi intrigantno. Sve pred sobom gazim, pjesma za drugi po redu Pinkov festival, kako si zadovoljna, kako ide? Jako sam zadovoljna kako publika reaguje na pesmu. Doduše, još uvijek nisam imala priliku da je pevam u klubovima, polako skinut ćemo. Ali ćemo... Nemoj celu da me snimaš, molim. Ovde. Zadovoljna sam, prezadovoljna sam kako reaguju ljudi. Još uvijek nisam imala priliku baš publici u klubu da pevam. Ali ja se nadam da će bar biti upola od onoga... 20. Ne 20. gazim, nego kako slušam kada mi ljudi javljaju kako prolazi pesma i kakve su reakcije uopšte. Eto, možemo li znati šta si posljednja zgazila? A ne mogu da ti kažem. Evo ovu pločicu ovde. A ti ne gaziš po ljudima, to smo nekako... Ne. Opet ponavljam da je to nekako više figurativno rečeno. Ali zaista nikada nikoga nisam zgazila zarad nekog svog ličnog uspeha. Prosto se samo trudim da te ljude zaobiđem koji mi smetaju. A ima ih, ima li? Pa pokušavaju sa svih strana, ali ja se ne dam. I ovako, oko tog Pinkovog festivala puno se priča oko te neke kupovine glasova, lajkova i slično. Nećemo o tome, nego šta ti misliš o ljudima koji kupuju ljubav? Eto, možda da bude još gore. A, koji kupuju ljubav? Novcem, kao što i ovi što kupuju. Pa ja ne mogu da mislim ništa o njima, osim da ih jako žalim. Meni se bar desilo... jednom, da zaista volim onako pravo i smatram da je to velika privilegija u životu i da je to nešto najlepše što čovjek može doživi. Ovo moramo da naznačimo. Milena Čeranić je u noćnom klubu Opera, znači nije izbačena kao što se pisalo. Odakle ti tekstovi? Pa zluradi komentari i tekstovi, možda osobe koja je to želi na neki način da eksponira sebe, a da mene spusti, ali kroz mnogo tekstova je pokušala to da uradi, ali samo je samoj sebi uskočila u stomak. Eto, sva sreća, ja imam podršku od Ozgo, zna se na šta mislim, i vrlo kratko posle tog teksta mene pozvali da gostujem u ovom klubu. Jeste li vas dvije zapravo bile drugarice? Možemo ono reći, drugarice, prokatnice, šta učiniti? Ne, pa družile smo se jedno vreme i bile prijateljice, ali nekako smo se mimo išle i razišle, a valjda to tako treba i dobro je što je baš tako na kraju ispalo. Puno puta se po novinama pisalo o tvojoj trudnoći, pa gdje su ti sada djeca? 7 puta ja sam izvuk, ako ne griješ. Eto, čak i to se pisalo. Pa, eto, trudna sam isto kao što su me izbacili iz diskoteke, isto kao što imam neke nove momke i tako dalje. Eto, okrenula si novi list. Koje je slovo u tom, prvo u tom listu? Ideš i ti od pozadi ili od početka? A ne mogu da ti kažem koje je prvo slovo. Pa ti bi možda bila... Znam taj neko, pronaći se. Čuće, znači. Da. A ovo što mi slutimo, što misliš? Da li ja slutim isto ili... Šta slutim? Ja slutim isto jedno ime. Od kraja azbuke koje ide. Od kraja azbuke? Ime? Ne, od kraja abecede, od kraja abecede. Samo ovo ću još... Bila bi dobra glumica. Bila bi dobra glumica. Pa, šta misliš? Kako bi se snašla u crnogorskoj verziji filma, bit ćemo prvaci svijeta. Možda ti baš da otvijemo što se... Pa ja mislim da bi bila definitivno najbolja košarkašica, bar ako ništa drugo. Definitivno. Da. I dalje skrivaš privatni život kao oči.
Ja se trudim zaista da napravim neki zid oko sebe što se tiče mog privatnog života, jer sam shvatila, čovjek se na greškama uči, a ja se trudim da ih skoro uopšte ne pravim, a ako napravim, da napravim jednu u životu. Trudim se da zaista svoj privatan život zaštitim od medija i da prosto uživam u svojoj privatnosti. Eto, ovo što mi sudimo, ja ti moram reći, što mi mislimo, makar imaš dobar ruku, sako što drugo, ako mislimo na isto. I na kraju, nove pjesme pred ljeto. Nove pjesme, šta? Hoće bi nešto novo pred ljeto, sem ovo, pred sobom. Hoće, sigurno, bit će čak i jedan duet, vrlo brzo posle festivala, ja se nadam da će se publici svidjeti, bar o današnjoj omladine, ako ništa drugo. Bit ćemo u backstage-u festivala, pa nadam se da ćemo malo porazgovarati. Naravno da ćemo razgovarati. Da, Pink Montenegro, moramo to da nastavimo. Obavezno da, Montenegro sve. I samo ovo, da li mogu da te pitam, ovo mi je stiglo pitanje, mislim da pitam, ajde, pitaj Milenu. Da li joj smeta kada je u medijima nazivaju crnogorskom snajkom? Ne. Ne. Znači, sve prija. Hvala puno, nadam se da je prijalo večera. Naravno da jeste, hvala tebi. Hvala puno, odlično.